presela ona, onom koja je ušao u izolaciju, ja ukrao mi pare. Pa ukrao mi neko 500 i nešto dinara iz izolacije. Pa, tamo gde nisam trebala, stavila sam. Kaže, ja moram zašto da pa, neko ko je on znao. On to koristi isključivo iz medicinskih razloga. To morate shvatiti. Ljubičić, ja sam ljudi, reko mi njega sam ovde na... Znaš. Pričali u vute, lako. Pa, pola sata. Ne treba da plati. Pola sata. I šta još bilo zanimljivo? Vezano? Ništa, ona ti samo to zamena, kao ništa drugo. Ostalo sve idealno. Kad bi se toga odrekao, kao... Bila bi druga priča. To sam neće. Ugodio sam, dobro. Pola. Kome? Užasno, brate. Pa dobro. Kad su široke. Dobro, moje, ti da koje. A, da, to su široke stvari, žena. Šta je, nema para, Jackson? U crvene? Hm? Je lepa, slika. Je lepa, Andrijana? Svi spavaju na jebu, ništa. Ma i neću ni da idem na žurku, zabavljam one stvari. Šta je, nema Jackson? I meni kao. Da je to pašao. Idemo tajči, zovi ljude na te. Ko je? Šta je ovo, majke? Ljudi, ovo, pismo, ljudi! Tanja! Nemoj snađi. A, Tanja. Ko kako neće? E, aj za sto vre pa se posluši. Ljudi, žurka je zadatak i obaveza. Jebote šta. Kako niko nije pohvalio Tanju žurka? Nemojte, ljudi, ako Boga znate. Idemo, Tanja tigrica. Dobro, spremamo se za izlaz. Ljudi, Tanja, sačekaj ostale. Naravno da da, ali ostali su ko... E, izvolite. Vidite, gospođo. Tanja, za tebe ću ti život da dam. I ja za vas, bez razmišljenja. Ne boj. Bilo ti je bar lepo. Dragi zadrugari, jel možemo? Može. Vreme je za još jednu žurku. Yes. Međutim, večerašnji provod je za razliku od svih prethodnih organizovan na platovu pored bazena. Tokom večerašnje žurke neće raditi ni kazino, ni sudnica, o Bogu, blagoslovi. Što znači da će i vođa moći da uživa u muzici, hrani i piću i neće morati da dežura kao sudija. Jo, dužnik sam vam, svakako. Na žurci će biti i hrane i pića, ali ćete sve što želite da pojedete i popijete, kao i uvek morati da platite. Međutim, večeras veliki šef ima lepu vest za vas. Naime, prvih pola sata će se na žurci služiti besplatno piće. Yeah. Lepo se provedite i uživajte. Pozdrav, zapite veliki šef. Ljubav i srećan ti rođendan. Hvala velikom šefu i srećan rođendan Ivanu Marinkoviću. Neju. A što to radiš, Milane? U 12. A što to radiš? Pa ne znam ko... Dobro, ni šta sam pogrešio, Miljana? Ko je Ivan? Ko mi pa rekao si mi da Ivanu rođendan u ponoć. Ivanu je bio danas rođendan. Ja ću im se da dobiti. Ima zemava ona. Rekao mi Ivanu rođendan. A? Ko je? Ja da mi se ne bavaš, stvarno. Thank you.
Mora je uzas za mene. Znaš, da. Ne, hvala. Ovde. Moro! Još jedna je ovde. Hajde, hajde. Mi nisu Meni je vinsko kaže, dobro je, jer je skupati koja pozava. Sve je ovo.